I za kraj imam jednu dobru vest možda za sve ljude. Objavili ste kako u Žagubici pronađeno je overene rezerve od 500 tona zlata. Našli smo još jedno mesto u Srbiji sa mnogo više zlata nego u Žagubici. Ana, da ne govorim tačno mesto još. Sjatit će se svi. Pa, za ovo što smo videli... Dobro, na nas dvoje. Gde je to mesto, tako da ne pokušavate da saznajete dok ne dođemo da radimo svoj posao. Inače, kako se sazna, skoči cena svega puta 10, puta 50. Više država ne može da radi svoj posao. Tako da, našli smo prema prvim preliminarnim izveštajima vrše se tu dodatne provere, ali jedan od prvih sto, a možda i bolje od toga, nalazišta zlata u celom svetu. Tako da... A druga preporuka mu je, kaže, blokirao je, sprečio je Rio Tinto. Prvo, nije sprečio Rio Tinto je dalje tu, a drugo, Rio Tinto je doveo Zoran Đinđić i to nije ništa loše. To je dobro što je Zoran Đinđić doveo Rio Tinto još 2001. godine, a šta u stvari kaže to kad se Savo Manojlović, ne Milošević, Manojlović hvali da je sprečio Rio Tinto, on sprečava ekonomski razvoj Srbije i Lozničkog kraja, jer da Srbija proizvodi litijum, baterije i električne automobile u drugoj fabrici, osim Kragujevca, imala bi 10 milijardi evra godišnje, najmanje tokom 5 do 10 godina. Znate, koliko bi nam skočio BDP? Jesu to preporuke za kandidata za gradonačelnika? Pa, apsolutno nisu i građani će znati da kažu svoj sud o tome.